U okviru 321. duhovne tribine Bratstva hrama Svetog Trifuna sa Topčederskog groblja, gost predavač bio je protosinđel Serafim, nastojatelj manastira Svete Trojice u Bijelim vodama kod Ljubovije. Otac Serafim je govorio o strahu i hrabrosti, o tuzi i radosti. Kao i uvek sve prisutne pozdravio je prota Dejan Dejanović, a za tonski zapis ove večeri blagodarimo gospođi Zorici Kovačev. Draga braće i sestre, dobro nam došli i na ovu večerašnju duhovnu tribinu. Vreme, kao što vidimo, dosta loše, ali kad se hoće, kad je dobra volja, onda ne može vreme smetati. Vi ste najbolji dokaz. Ali nije ni pitanje ni vreme, ni vaša dobra volja, mada jeste i to, nego je za to, pod znakom navoda, krivac otac Serafim. Vi znate ko je večerašnji gost, pa zato ste vi i došli, i dobro došli vi, a pre toga dobro nam došao otac Serafim. Bolje vas naš. Dobro nam došao. Bolje vas. Samo vaše prisustvo govori da ga veoma volimo, poštujemo, cenimo i da vrlo rado slušamo njegovu Bogu nadahnutu reč, a naravno vrlo rado i slušamo kad nam treba i svira, jer njemu je, kao što znate, Bog dao više darova. Ako bi me pitali, i ako možda ne znate koja je večeras tema, ja bih kratko odgovorio: večerašnja je tema otac Serafim. Naravno, malo se šalim, ali u stvari sam i istinu rekao. Glavno je ono ko nam govori, a šta će nam i kako govoriti, to proističe iz same ličnosti. Sama ličnost je garancija da će ono o čemu govori, kako govori, biti lepo, korisno, zanimljivo i bogonadakno. Kako sam čuo, otac Serafim je za večeras sročio i vrlo jedan zanimljiv naslov predavanja koji glasi: radost i tuga, hrabrost i strah. Šta bi to značilo? To bi značilo, ovi pojmovi, ove važne pojave u ljudskom životu, biće, nema sumnje, da sa pravoslavnog evanđelskog gledišta objašnjene, protumačene i nama prikazane. I naravno, to učiniti otac Serafim, iskusni duhovnik i iguman manastira Svete Trojice Ljubovije, kao što to vi i znate. Prema tome, da ne gubimo vreme, oče Serafime, dobro nam došao, hvala ti veliko što se odzvao našem pozivu. Izvoli, uzmi reč, mi ćemo te naravno sa velikom pažnjom slušati. Izvoli. Pomaže Bog, braći i sestre. Hvala vam što ste došli. Ja bih samo malo preformulisao ovu današnju temu obrnutim redom. Tako smo nekako mi, Miodrag i ja, započeli. Znači, počinjemo od straha. Strah i hrabrost, tuga i radost. Zašto smo ovu temu baš izabrali? Zato što strašno puno straha se pojavljuje u današnjem čoveku. Prosto da se zapitamo gde je onaj narod koji se nije plašio da ode, da ide na Kosovo, da se bori, da sa radošću da svoj život za krst časni, slobodan, zlat. Gde se deo srpski narod, gde je danas, kad se danas, što kaže jedan čovek u današnjoj Srbiji, boji se svega i svačega. Boji se da se oženi. Boji se
zbog ekonomije, boji se zbog posla, boji se zbog dugova, zbog mnogih stvari u nama su strahovi. Inspiraciju sam dobio kad sam pročitao kod oca Tadeja, kad je rekao svome ocu. Kaže, moj otac nije bio mnogo pobožan, mislim, nije bio mnogo crkven, ali je verovao. Ali, kaže, bio dobar čovek. I kaže, nikad nikog nije osudio. I kaže, živa je 100 i nešto godina, nikad se nije razboleo. Znači, kaže, i onda dodaje, kaže, njegovi organi su radili bez opterećenja, bez grčenja. Znači, strah je taj koji u nama proizvodi te neke, da se grčimo oko svega i svačega i da se razboljevamo i da budemo ovakvi kakvi smo. E, zato smo izabrali ovu temu, da je malo, što kaže, obradimo, da je pogledamo sa više strana, a najviše naravno sa duhovne strane. Odakle strah? Kako se pojavlja strah? U Svetom pismu, znači, imamo, strah se pojavio kad je Adam sagrešio. Dok nije sagrešio, straha nije bilo. Znači, on je sa radošću dočekivao Gospoda svaki dan, međutim, kad je prihvatio na Evinu ponudu da sagreši, da uze sa drveta poznanja, dobra i zla, kad nije izvršio poslušnost, onda je, znači, se pojavio strah. Onda su se i on i Eva sakrili i kada je Gospod došao da ih posjeti kao svaki put pre toga, umjesto ga dočekaju sa radošću, oni su se sakrili. Znači, imali su strah. Znači, koren straha je greh. I strah je oružje Satana. Znači, najviše što Satana koristi da nas porobi, to su laž i strah. Zato se i zove otac laži. I svaka pomisao koja je loša, znači, koja nam govori da će u budućnosti nešto loše da se sa nama desi, da neće da se desi ono što mi očekujemo ili što želimo, ona je uvek od Satana. Znači, ranije su ljudi mnogo manje grešili, zato su se mnogo manje i plašili. Vera je bila jača, zato je bilo i hrabrosti. Strahovi se pojavljuju i u detinjstvu. Znači, kako se kod male dece se pojavljuju strahovi? Mala deca su sposobna, kad se rode, još uvek vide dva sveta. Kao što i čovjek pred odlazak iz ovog sveta obično vidi dva sveta. Vidi svoje rođake koji su otišli ranije i tako dalje. Tako i malo dete, znači, može da se uplaši i da vidi i anđele, a i ove druge. Znači, za nekim ljudima dođu anđele, a za nekim dođu i ovi drugi. Ali šta mi radimo? Umesto da krstimo dete što pre, mi mu tamo odvedu ga kod neke vračare, stavimo mu crvenu vrpcu ili mu salivaju stravu. To je vražbina. Znači, to dete onda počinje svoj život sa jednim vrlo teškim iskustvom. Znači, stavljamo ga odmah u vlast zlih duhova. I takva deca posle imaju problem. Kad se dovedu u crkvu i treba se krste, onda je cika i dreka po celoj crkvi. Znači, dok se to ne očisti, dok se prvi put ne pričeste i tako dalje. Neki ljudi mnogo dugo čekaju. Neka deca ostanu tako nekrštena dugo vremena. Šta mi radimo? Znači, gledamo ono što je nevažnije, znači da imamo da skupimo dovoljno novca, da se napravi veliko veselje, tako da je. Međutim, dete spremno za krštenje odmah posle 40 dana. Znači, može u hitnim slučajima odmah da se krsti. Znači, ako je ranije to i bio običaj da babice krštavaju u opasnostima, znači da se dete krsti, može svaki, znači, pravoslavni hrišćanin da krsti dete u opasnosti, znači da u ime Oca, Sina i Svetoga Duha krštava se Rab Boži taj i taj. I mi već kad pomenemo to dete na proskomidiji, tako kršteno, to je kao da se to dete pričešće. I odmah dobija veliku pomoć. Imali smo više iskustava da su takva deca
spašena, znači i da, da su preživala težak poražaj i neke teške teške bolesti na početku svog života. Sad je mnogo popularan kod mladih strah od ispita. Znači, ranije to isto tako nije bilo. Odakle to potiče? Strah od ispita je strah od neuspeha. To potiče iz naše gordosti. Često se bojimo da pitamo, da pitamo neko pitanje, zato što iz pitanja se vidi koliko je naše neznanje. Znači, mi se bojimo u stvari da pokažemo pred ljudima koliko ne znamo. E, zbog tog straha, znači, onda čovjek vrlo teško i uči. Onaj ko se ne boji da pita, on vrlo brzo nauči. Moja majka se nije stidala pita po 7 puta kad ide negde, gde je ta adresa, gde je ta kuća, i nikad nije promašila, znači uvijek je stigla za čas na mesto. A ja sam bio gord, ja nisam teo nikog da pitam, a sam puno puta promašio, po sat sam se vrtao tamo vamo. Znači, i bilo me sramota što moja majka toliko pita. A posle sam shvatio da je to da ona samo nije imala taj strah, nije imala tu gordost i vrlo je brzo dolazila do saznanja. Znači, strah je i neprijatelj saznanja. Danas se jako mnogo dešava da na fakultetima mladi ljudi dođu do kraja fakulteta i onda se zaglave na 2 ispita i po godinu, po 2 dana ne mogu da mrdnu. Šta je pomoglo? Pa pomogla je molitva. Kad počnemo jako, kad i njih podstaknemo da se jače mole, usrdnije i da se mi za njih pomolimo, onda su, što kaže, i položeni. Znači, treba otrati tog demona koji nas zaplašuje. Ali on gleda, oni gledaju, znači, gde su naše slabe tačke i baš tu gađe. Znači, kad vide, dok vide da smo mi osetljivi, onda će opet da nas na taj isti ožiljak, na tu istu ranu se dolaze više puta i da nam stvaraju neprijatnosti. Znači, čovjek kad upadne u strah, kad upadne u tugu, na primjer, znači on već nije više sposoban da se tako nisi usredno moli, molitva mu je rasejana, taj strah ga stalno, što kaže, parališe da misli o nečem drugom, a ne o tome o čemu bi trebalo. Znači, ako uči za ispite, obično sam da đavo vara da idemo da radimo sve drugo, samo ne to. Da otvorimo 5 drugih nekih poslova, a samo da radimo to zašto smo mi krenuli. I onda kad čovjek tako neoprezno upadne u te zamke, na kraju ispadne da ne može da uradi posao. E, onda ide taj strah da ne možemo da završimo neki posao i da nećemo nikad to uraditi, da nećemo nikad to. E, to su te baš pomisli od satane koji nas navodi na to, da nas parališe i da ne uradimo taj posao i da opet budemo što više njegovi robovi. Sad je isto tako strah od ekonomije. Znači, zato što je bio taj vakum, što kažem, kod nas vakum napravljen od bezbožne vladavine, od učenja koje smo učili, od hiljada informacija koje smo primili. I čovjek nekako više veruje u ekonomiju. Znači, ono, kad pogleda vesti, prvo se slušaju te vesti, šta će biti, kako će biti. I mi se tako ponašamo. Znači, današnji čovjek se boji. Boji se zato što je loša ekonomija i da se oženi. Boji se da svoju porodicu, da začne porodicu, da ima jedan normalan hrišćanski život. Međutim, to je opet naše neznanje. Zato što baš, znači, na venčanju se dobijaju svi blagoslovi. Na venčanju se, tamo kaže, pošto prvo se dobija anđeo čuvar, znači na veličbi, koji će začuvati tu porodicu, a zatim nekoliko puta se govori tamo da imaju više nego što im treba, pa i drugima da pomaže. Znači, dobija se jedan blagoslov na blagostanje, pa se dobija blagoslov na dobro potomstvo, pa se dobija blagoslov na dugovečnost. Sve se to dobija na venčanju. A mi, kako smo naučeni, mi hoćemo da završimo fakultete, hoćemo da sve sredimo bez tog blagoslova.
E, onda se upličeš, a živimo, za to vreme se živi grešno. E, ako se živi grešno, onda normalno da će da nas napada Satan. I da će da nam minira sve naše puteve. Znači, taman hoćemo, mi hoćemo sve da sredimo, da bi se oženili, e, nećete srediti, znači, ako središ u 60. godini, onda džaba je, onda trulja. Ali zato ako se, znači, ako čovjek sretne srodnu dušu i na fakultetu, i ako se, ako ne želi da živi u grehu, ako želi da živi onako kako Evanđelje govori, i ako se oženi, dobit će svu pomoć od Gospoda. I ako treba, izvršit će fakultet i posle će imati zdravu decu i sve ostalo. Ovako se provede jedan period, što kaže, od 10 godina života u grehu, gresi se skupljaju i posle kad mi hoćemo da živimo kako treba, e onda dođe, što kaže, Satan da naplati sve te naše grehove. E onda, zato je veliki broj brakova, što kaže, propadne. Započnu i onda kad treba da se plate, kad treba da se strpimo, onda niko nema strpljenja, svako okrivi onoga drugoga i ljudi se onda razvedu. Postoji strah i od magije. Znači, mnogi ljudi su sad uplašeni, da im uvek neko nešto radi. Ali šta je magija? Znači, magija to su demoni koji su poslati da urade određeni posao. Jeste, zaista puno se radi i pre Hrista postojala je mahom sve najviše magija. A normalno i slabljenjem vere u poslednje dva veka, porastom gordosti i svega, magija se ponovo na velika vrata vratila u svet. I puno ima takvih događanja. I puno ima ljudi koji tome pribegavaju. Svesno ili nesvesno. Ali magija, znači, to su demoni koji su postati da nas napadaju. Međutim, dokle može magija da nas napada? Dokle mogu da nas napadaju demoni? Opet, dok smo mi u grehu. Znači, šta je prvi korak da se slobodimo svake magije? Pa ispovest je prvi korak. Znači, ako živimo hrišćanski kako treba, ako se stalno ispovedamo, ako se stalno pričešćemo, ako se trudimo da živimo u zakonu Božjem, onda nama magija ne može ništa. E, problem je što ima puno, što kaže, puno formalnih hrišćana. Ide se u crkvu, što kaže, na izgled pobožni, molimo se Bogu, ali u nama hiljade osuda, hiljade nekakvih, što kaže, slaba molitva, rasejana i nismo se naučili da se borimo protiv tih misli i pomisli. I onda, što kaže, i takav čovjek je podložen opet magijama. Jedna od stavki kod magije je vrlo važna, koju niko ne objašnjava, a to je da ne smemo da osuđujemo onoga ko nam čini magiju. Zašto? Zato što je takav čovjek već bolestan. On je uhvaćen, što kaže, kao da je hipnotisan od Satane, već je dao svoje srce i on, što kaže, nema svoju volju da se izbori sa tim. Znači, njega moramo da posmatramo kao bolesnika, a ne da ga osuđujemo. Jer mi ako osuđujemo bolesnika, mi smo krivi pred Gospodom i ta magija će i dalje da dela na nas. Znači, da se oslobodimo straha, treba da se oslobodimo greha. Teško je danas, što kaže, osloboditi se svakog greha, ali bar da se trudimo, što kaže, da živimo u zakonu Božjem. Imamo jako lepo nam je rečeno u Svetom pismu. To je poslanica Efescima, začetnica 233, kaže: a dalje, braćo moja, jačajte u Gospodu i u sili moći njegove. Obucite se u sve oružje Božje, da biste se mogli održati protiv lukavstva đavolskog.
jer ne ratujemo protiv krvi i tela, nego protiv poglavarstava i vlasti i gospodara tame ovoga svijeta, protiv duhova zlobe u podnebesi. Zato uzmite sve oružje Božje, da biste se mogli odupreti u zli dan i odolevši svemu održati se. Stojite dakle opasavši bedra svoja istinom i obukavši se u oklop pravde i obuvši noge u pripravnost za evanđelje mira. A iznad svega uzmite štit vjere o kojoj ćete moći pogasiti sve ognjene strele nečastivoga. I kad se kod spasenja uzmite i mač duha koji je riječ Božija. Gospod nas toliko voli i dao nam je sve što treba da nam se da za naš život, za naše spasenje. Dao nam je čak i lekove koji rastu tu oko nas, kaže, u našoj blizini. Sve što je čovjeku potrebno, sve je tu. I dao nam je i ove reči spasenja. Ali mi idemo u crkve, dolazimo u manastire, pitamo duhovnike, nekad pitamo i po 10 duhovnika šta da radimo. I onda zaboravimo i šta smo pitali i šta smo dobili kao odgovor. Zato što ne primenjujemo ove reči, zato nam ide tako kako nam ide. Znači, opet se vraćamo, opet će nas uhvatiti đavo na neki strah, na loše pomisli i tako. Znači, ako se mi prepustimo lošim mislima, onda čovjek vrlo lako pada u depresiju, jednu dublju jamu. Znači, jer to je cilj đavolski, da uvek iz malog greha da nas povede u veći, pa onda u još veći, pa u neki smrtni, pa u očajanje i depresiju i na kraju u samoubistvu. Svaki đavolji put vodi na tu stranu, da nas uhvati i da budemo, što kaže njegovi robovi, da ne bude sam u paklu. Gde mi možemo lako da se borimo? Lako se borimo protiv malog greha. Dok je greh mali, onda je mnogo lakše da se odbrani. Šta preporučuje Sveti Oci? Pa baš Sveti Oci stalno govore o mislima, o pomislima. Evo što kaže Sveti naš Ava Tadej. Kaže, molitva potrebuje apsolutno bezbrižan i život. Mi se rasijano molimo. Mi se nismo predali volji Gospodnje. Sve mislimo da mi moramo razmisliti o svemu, a da Gospod ima mnogo drugih briga sa celim svetom i sa rasijanom. Pitamo se, da li će on o nama razmisliti ili neće? Znači, malo je vere u nama. Nemamo poverenja. A Gospod razmišlja o svemu. Vidite, mi treba da gledamo u njega. Eto, kaže on, ovo je život večni. Da tebe poznaju i koga si poslao, Isusa Hrista. To znači da svaki događaj, svaka najmanja sitnica što se dešava oko nas i s nama, svuda ukazuje na promisao Gospodnji i dopuštanje njegovo. Ništa u kosmosu ne biva bez promisla i bez dopuštenja. Sve što je plemenito i uzvišeno, promisao je Božji, a sve što vidimo da je haotično, Bog zna zašto je tako dopustio i dokle je dopustio. Treba da smatramo da on svuda prisutan. Ili kaže, blagodat Božja čuva dušu u smirenom stanju. Takvo osjećanje znači da blagodat Božja čuva dušu u smirenom stanju, jer da nije tako, mi koji smo mnogo slabi, odmah pomislimo da imamo nešto, a šta imamo što nismo dobili? Nemamo ništa. I Sveti apostol kaže, ako hrišćanin nije učvršćen u misli da sve što god je u Hristu dobro je i sve što Hristos čini dobro je, ako ne misli da to Hristos spasitelj radi, nego da on to dela, uzalud je hrišćanin. Vidite, nemamo mi ništa svoje. Mi smo oruđe u rukama Gospodnjem i treba da mu budemo potpuno predani. I on po svojoj svetoj volji da rukovodi nama. Znači, odgovor da, na sve ovo, na kako da se borimo, jeste molitva. Sveti oci kažu, čim izađemo iz molitve, čim izađemo iz radosnog prebivanja u molitvi ili bogomislju, čim se okrenemo nekim mračnim mislima, mi smo već upali u zamku.
mnogi sveti oci su rekli da je i najteže moliti se. Ako probamo, neprestano se molimo, vrlo brzo vidimo, ispašćemo iz Božja. Neka misao će da nam se pojavi i tako dalje. Znači, to je nešto što mora da se vežba, a ne da se odustaje. Ono što smo mi navikli je stalno da odustajemo, da idemo nekom linijom manjeg otpora. I molimo se mi, čitamo molitve pre ujutru, jutarnje, uveče, večernje, čitamo svoje pravilo, čitamo to što nam je neko dao i tako dalje. I pomaže to, što kaže drhte, zli duhovi kad mi to čitamo. Ali, ako mi to čitamo rasjedno, mi se ne izgrađujemo. A đavo pokušava sve da nam pretvori u neku vrstu formalnosti. I kad se pretvori u formalnost, onda ta molitva nije to ta vatrena molitva, nije to molitva koja se uzdiže ka Gospodu i koja može da nas odbrani i spasi. Ali sa druge strane, kad smo u problemu, u iskušenju, kad bi se setili, samo da kažemo Gospode pomiluj iz sveg srca, već bi se situacija potpuno promenila. Problem je u tome što mi u tim situacijama koje nastanu, paralisani tim strahom, ne možemo se setiti o tome. Međutim, evo kako kaže Avatade, i to je dopuštenje Božje. Zašto nam Gospod nekad dopušta? Pa zato što gord čovjek ne može drugčije nikako da se popravi, nego da prolazi kroz velike iskušenje. I da pada, kroz velike padove. Tek kad gord čovjek padne više puta i to jako nisko, onda može da shvati da nema čime da se gordi. Znači, opet je to sve dopuštenje Božje. Znači, kad nema, da pričamo malo o hrabrosti, ne, o tuzi, znači, tuga zbog gubitka voljenog bližnjeg. Vrlo je česta tuga, znači, kad nekoga izgubimo, i to je, prirodno je to tako. Koliko god da mi shvatamo da može čovjek da u carstvo nebesko, nama će nedostajati ako je to nama blizak čovjek. Međutim, ako se ta tuga pretvori u strast, kao što ima, da kažemo, ima puno ljudi koji tako, posle gubitka deteta ili voljene osobe, samo se pretvore, što kaže, odlazak na groblje i dolazak sa groblja. Tu je tuga postala strast. Ta tuga nije od Gospoda. Nije nas Gospod zato stvorio. Znači, mi moramo da kao hrišćani da se radujemo ako je neka duša otišla u Carstvo nebesko. Znači, Gospod uzima dušu kad je najspremnija za Carstvo nebesko i On to bolje zna od nas. Znači, ne možemo mi to da predupredimo. I potpuno je besmisleno da posle mozgamo i da pričamo da sam uradio ovo i da sam uradio ono, ne bi se to tako desilo. Znači, ono što se desilo, kažu sveti oci, to je ono što je najbolje, jer je dopuštenje Božije. Znači, mi to ne možemo da promenimo. Ali možemo jedino da se smirimo pred tim i da se okrenemo opet Bogu u molitvi. Znači, a Gospod će nam onda pokazati da sigurno ima još nešto na ovoj zemlji što mi treba da radimo, a ne da budemo stalno u tuzi. Tuga može nastupiti od nemoći da se izađe iz teške situacije, od nepravde koja je učinjena našim narodom, zbog ličnog neuspeha, zbog neuspeha i neostvarenosti dece, zbog bolesti. Recimo, neki roditelji su tužni zato što su deca rođena sa nekom anomalijom ili autistična. Međutim, ta deca su kao anđeli Božji. Znači, njihov put u Carstvo nebesko je već obezbeđen. Jer Gospod ih je kroz tu bolest otporno učinio da ne mogu da greše. Znači, u svakom zlu ima uvek neko dobro. Znači, i ako mi gledamo, ako smo pažljivi, Gospod će nam pokazati šta je to. Znači, nema razloga za tugu. Gospod nas je stvorio da bi se radovali. A odakle potiče radost?
Prava radost potiče od blagodati Duha Svetoga. Možda najlepše opisana radost je, kako je Motovilov opisao u Otkrovenju, Božanstvenom Otkrovenju, gde je opisao svoje stanje u punoj blagodati Duha Svetoga, kada se Sveti Serafim Saravski samo pomolio u srcu da mu pokaže, jer je on sa bezbroj dosadnih pitanja stalno pitao, pa dobro, kako to izgleda, pa šta to znači, pa šta to tačno znači biti u blagodati Duha Svetoga. I onda mu je Gospod dao da vidi, znači, Svetog Serafima kao jednu vrlo jaku, veliku svetlost. Znači, bilo mu je, kaže, teško da gleda u tu svetlost koliko je bila jaka. Pa ga pita kako da opiše to osjećanje. On kaže, pa to je, kaže, takva radost koja se ničim ne može opisati. Pa šta još osjećaš, pita ga ovaj starac. Pa kaže, osjećam, kaže, takav miris, kaže, kakav ni majka, kaže, ni na najveće balove, na te neke ove prijeme, kad je stavljala, kaže, nije ni približa. Znači, biti u radosti, to potiče od blagodati Duha Svetog. Radost đavolska je ona mala, privremena. Znači, đavo može malo čovjeka da na izgled obraduje, a posle toga sledi pad. Jer on je đavo, on voli da se smeje. Znači, on će čoveka malo podići, pa će ga onda tresnuti na zemlju i smejeće mu se. Međutim, radost istinska potiče od Gospoda. Gospod nas je napravio da budemo radosni. Da koristimo, i o tome govori u stvari celo evanđelje, Sveto pismo i psaltir Davida. Svuda se u stvari učimo da pobedimo ovo što je loše. Znači, da se pobede loše misli, loše pomisli koje nam stalno, što kaže, neprijatelji sugerišu, i da čovjek se smiri, znači da se smiri pred svojim krstom. Ako se mi smirimo, ako nemamo, ne znam nija kakva očekivanja i iščekivanja, pa da se zato opet razočaravamo što nisu ispunjena, ako shvatimo da je sve od Gospoda, znači, onda čovjek samo može da se stalno raduje. Današnji čovjek treba češće da se pričesti. Nije sad isto vreme kao što je bio ni 19. ni 16. vek i tako da. Znači, od prisustva Gospoda u nama potiče isto ta radost. Znači, kad se sjedinjamo sa Gospodom, ako živimo kako treba, ako se trudimo, ne pričešćemo se mi zato što smo dostojni, nego zato što nam treba pomoć. A kad se pričestimo, onda demoni u nama vide samoga Gospoda i beže od nas. I onda nema tih, što kaže, misli i pomisli, nema tih napadanja, nema ni tuge, nema ni strahova. Sve se razbeže. Evo šta kaže. Postoji i strah Boži. A strah Boži je nešto drugo. Znači, to je jedini pozitivan strah. A to je onaj strah da opet ne uvredimo Gospoda, da mu opet ne probadamo što kaže iste rane koje za nas dobio. I šta kaže Maci Teosem, kaže, ne treba da se bojimo Boga, Bog je ljubav, međutim mi njega ožalošćujemo našim gresima, a on nam prašta. Mi se bojimo Boga zato što ne čuvamo njegove zapovesti. No on ne drži mač i ne seče glave. Kada držimo njegove zapovesti, strah se pretvara u ljubav. Možemo tako da pokušamo. E, to je jedan pozitivan put. I na drugom mestu da kaže, mi samo u teoriji govorimo kako hoćemo smirenje, a u istinu ništa po tom pitanju ne radimo. Molitva će nam donati smirenje i dovešće nas u rajsko stanje.
Za svaku pomisao koju želite da odagnate, kažite tri puta: Gospode Isuse Hriste, Gospode Isuse Hriste, Gospode Isuse Hriste. Pošto tri puta tako izgovorimo, sve nestaje. Znači, to su naša uputstva. Isto tako, evo, u Dimki, ove, koji prolazi kroz mitarstva, njemu je starac dao samo pet reči kao oružje da se izvuče iz svake situacije. I dao me namerno na grčkom: Kiri su Hriste eleison me. Zašto? Zato što on nije ni znao šta je to, da ne bi razmišljao, da se ne bi premišljao, da li je lepo rekao, da li je ovako. On je samo primenjivo i zaista svaki put mu se razdanilo. Kad je hteo da potpiše i da ostane na nekom mitarstvu, onda bi anđeo ga podsjetio na pet reči, on bi izgovorio i onda bi se odjedan put bi video koja je zamka, koja je zamka na tom mitarstvu. Onda bi se odlučio i otišao dalje. U stvari, to je uputstvo za naše živote. Znači, ako smo porobljeni strastima ovde na zemlji, bit ćemo i u večnosti. Zato, dok ovo vreme sad, što kaže, imamo, dok vreme postoji, dok možemo da se molimo, dok možemo da idemo u crkvu, dok možemo da se pričešćemo, da se ispovedamo, treba da se pripremamo, znači, za Carstvo nebesko. Ako naše srce bude vezano za prašinu, ako se zalepi to za prašinu, u prašinu ćemo i ostati. Zato, znači, sveti oci kažu: koja su dva noža, kada je Gospod rekao: dosta je dva noža, jedan je molitva, druga je bogomislje. Ako ne možemo stalno da se molimo, znači, ali onda možemo da mislimo o Gospodu, njegovim stradanjima. Gospod nas nije napravio da budemo samo u molitvi. Da je trebalo da samo izgovaramo Isusovu molitvu, onda bi bila samo glava, a šta će nam ruke i telo, to bi bilo nepotrebno. Ali Gospod je dao sve ovo zato što tako i treba da bude. Čovjek mora da se trudi. Mora i da radi, i da se šeta, i da se moli, i da peva, i da misli o Gospodu, i da čita. Znači, red ovoga, red onoga. I da se ne boji. Šta bi bilo da se naše babe i dede ovako bojale kod današnji ovaj mladi ljudi koji ne smiju da se ožene, onda kad se ožene ne smiju da imaju jedno ili dvoje dece. Nas ne bi bilo. Da naše prababe i čukubabe nismo imali po osmoro, po desetoro dece, mi bi svi bili izumrli u Prvom i Drugom svjetskom ratu. Ne bi niko ostao. Jednostavno nas ne bi, a nisu se one pitale tada ni da će ići dete na fakultet, ni da će da uči francuski, ni da će da ide na košarku, i na aikido, i u muzičku školu, i trtete i mrtete. Nego se rađalo onoliko koliko Gospod da. Pa su sva ta deca bila zdrava i prešla, što kaže, i Albaniju, i otišla na krv i vratila se. I pobedila u ratu. I mi danas da se zamislimo, ne da razmazujemo tu decu i ovaj, da budu gotovani nekakvi i da ih stalno učimo, da je najvažnije samo da se uči. To je Lenin govorio, učiti, učiti, učiti. Nego treba se naučiti da rade od malena i da onda se neće bojati života. Ovako kad prinosimo jednom mladom čovjeku sve što kaže i kaficu, ovaj, do 30. 40. godine, on kad treba da postane čovjek i da postane odgovoran, on će da se uplaši. Jer nikad to do tada nije uradio. Znači, moramo da učimo našu djecu od malena, da budu odgovorna i da rade, da nam pomažu. Pre svega, nama će biti lakše. Neka dete, što kaže u početku, i slomi šolju, ali neka je opere. Nek slomi tanjera, neka opere. Znači, treba da ih naučimo da budu vredni i onda se neće bojati. Meni je majka govorila: dobro je, sine, fakultet, ali, kaže, nešto rukama da znaš da radiš. Ja sam učio da krećem sa 15 godina i više sam para zaradio kao molar nego kao inženjer u svom životu, kad god su bile krize.
plata inženjerska bila 100 maraka, ali okrećemo jedan stan, dobijemo 300 maraka, platimo kiriju i fino. Znači, mladi ljudi se danas boje mnogo toga, što kaže, i jako malo brakova se sklapa, i jako malo dece se rađa. Mi smo narod koji nestaje i koji odumire. Moramo da se oslobodimo toga straha ako hoćemo da nas bude i da budemo narodi za 20, za 50 i za 100 godina. Hrabrost, eto hrabrost našeg cara Lazara i svih Srba koji su išli na Kosovo, hrabrost cara Nikolaja koji je još 1903. godine saznao kakva se njemu sudbina sprema, a nigde nije pobegao, nego je svesno išao na žrtvu, tačno kao što mi govorimo, jako ovča na zakoljenje BDS-a, na proskomidnji. Znači, tako car Lazar, tako i car Nikolaj. Tako ona majka Hrišćanska što je trčala sa detetom na polje jer je čula da će doći tamo Rimljani da ih sve pogube. Ona je trčala da mučenjski postrada sa svojim detetom. Pa kad su vojnici javili Julijanu odstupniku, on se uplašio i povukao vojsku. I nije uradio to krvoproliće. Ima kod vladike Nikolaja u prologu taj primer. Znači, ako smo u blagodati, ako smo u Duhu Svetome, ako se naučimo borbi protiv pomisli, onda će biti i hrabrosti. Ako se prepuštamo stalno tim mislima, misli, onda nas đavo pobeđuje, ili vuče nas na dole, vuče nas u jednu jamu iz koje nema izlaza. Eto, ja sam toliko sad imao da vam izložim, a sad možemo, što kaže, možete postaviti pitanja. Hvala vam te. Hvala ti, Otče Serafime, ti si nam dao jedan dobar uvod za razgovor koji ćemo, nadam se, sada sa Otcem Serafim da nastavimo. O hrabrosti, o strahu, o radosti, o tuzi. Braću i sestre, izvolite, postavite pitanje od Serafima, kazujte i svoje utice, svoje zapažnje, svoje iskustva. Sve će dobro biti da večeras čujemo ovde. Izvolite. Evo, sestra se prvo javila. Može pogledati. Ja sam samo nešto da vas pitam sad, prošle kad se radi o strahu. Ja sad trebam da imam strah. Nije trebamo da vas pitam sve opet svima i ljudima. Mene zanima kako ja mogu da se borim protiv toga. I da recimo pri drugim javnim nastupima, ili kad hoće postavim nešto što može i bude na korist, kao i drugim, da postavim da se svi muče sa trijem kada. Pa me zanima kako možemo neko konkretno se borimo protiv toga. Kad nas savode u trenutku. Znate, ovo, bojam se ruke, glasno mogu drhti kao meni sada. Pomoli se i ili u bojem. Mi nismo, to je od gordosti, znači od naše gordosti da se sad ne kažemo nešto što ne treba i tako dalje. Ja imam taj isti strah, ali pročitamo molitvu i krenemo u boj. I više ne razmišljamo ni o čemu. I tako ćemo se osloboditi toga. Nismo mi ovde da prodajemo pamet i da pokušamo koliko smo pametni, nego da nešto korisno se desi svima nama. Znači, a to je to, kad smo mi sjedinjeni, Duhom Svetim se onda, što kaže, razgovara. Evo, bravo. Mogu. Više bih postavio zbog sebe, zato što mi je prošlo kroz glavu kada ste govorili o strahu, o braku, o deci i tako dalje. Očigledno da kao nacija nestajemo upravo zbog toga i zbog ekonomije, ali recimo sretio sam se jednom putu koji je završio i teologiju i koji je stvarno jedan čovjek, ali on ima velikih ekonomskih problema da nekada umre ljudi gladno zbog svoje dece i da živi u stanu koji je u užasnim uslovima i ljudi nisu ni hteli dovoljno da mu pomognu i mislim da to ima dosta i razloga zašto se ljudi ne opuštaju toliko u tako nešto. Pa o tome se radi. Mi vidimo spoljašnost i ustrašimo se. Znači, nismo navikli na tako, navikli smo na bolje. Znači, nismo spremni na žrtvu.
Gospod je ljubav i Gospod se žrtvovao za sve nas. Ovo negira ono što ste govorili, da će svako koji se oženi dobiti više nego što mu treba. Još nije kraj. On će sigurno dobiti, ali to je, mi posmatramo sad s poljašnjim tim očima, ali vidjet ćemo, znači, kasnije kako će to da se razvije. Također, vaša perspektiva kada govorite da je sve dobro, zato što je i Boži dopust i tako dalje, u suštini sve i ono što se dešava, dešava loše, se dešava zbog totalno bezumlje ljudi. I sad čovjek može da baci bombu, da pokolje, da uradi, ne znam nija šta, i to nikako nije niti milo Gospodu, niti ljudima koje strada. Ne mislim da Gospod smatra da je to dobro, bez obzira što je to dozvolio. Nismo, da, tu, ja se slažem potpuno sa tim. Nismo to rekli, nego dopuštenje, nije bio dobar drugi svjetski rat, ali Gospod ga je dopustio. Nije ni prvi, ali Gospod ga je dopustio. Nije ni ovaj sad treći svjetski rat protiv male Srbije, ali Gospod ga je dopustio. Ali mi smo opet po našim gresima, smo možda to, ali evo, iz tog rata šta se desilo? Jedina crkva u kojoj ima najviše mladih, to je Srpska pravoslavna. To je posljedica tog rata. Imam jedno pitanje, isto u vezi sa strahom. Da li mislite da se strah namerno proizvodi i da se tako stvara kao jedno od, da kažem, najefikasnijih načina, da kažem, upravljanja ljudima, porobljavanja ljudima? Ako ih zaplašite, onda možete da radite. Pa, apsolutno. Evo da samo citiram oca Mihajla, koji je držao divno predavanje o tome, i tako nam je obratio pažnju. Ako samo pogledate vesti u pola osam, prvih osam vesti, to su samo same strahote, znači samo nešto loše, sve gore od gorega. Znači, to u nama proizvodi u čoveku, što kaže, koji se koleba, to proizvodi da on pomisli da zlo pobeđa. Međutim, dobre vesti se objavljuju kad svi spavaju, kad nikog nema, onda se objavi i dobre vesti. Ali koristi se, zloupotrebljava se, što kaže, informacije jako mnogo. Ima još, imam jedan primjer, znači, znam se jednog gospodina Kiša, Mađara, Kanadi, ja, on je bio nastavnik u jednoj zgradi, ja u drugoj, on je već bio malo stariji, nije mogao da radi, ja sam onda pomagao u njegovoj zgradi da se rade razne popravke. On je kao mlad pao sa nekog drveta, kad je brao jabuke i povredio je kičmu. I kad je ostario, taj bol je bio sve veći. Gospodin Kiš je uzeo i pročitao sve knjige iz anatomije i kad je video šta znači operacije, tako on se uplašio operacije i nikad nije smeo da ode na operaciju. I onda je, što kaže, pio sedative, maltene se drogirao sa sedativima, ali nije smeo da se odluči. E, današnji čovjek šta radi, zaboli ga mali prste, on odmah na kompjuter, internet, kad pogleda i onda kad počnemo da čitamo ono šta sve to može da bude, onda počne da razmišlja i to je samo plašenje. Onda znao sam ljude koji su merili svaki dan sebi pritisak i imali visok pritisak. Ja kažem, aj prestanite jedno 5 dana da merite pritisak. I kad su prestali, pritisak je bio normalan. Znači oni se toliko uplaše merenje pritiska da im skoči pritisak. I dobije onda tu sliku. Znači, sami sebe plašimo sabiranjem tih informacija. Onaj koji čovjek koji ne zna, nije znao ništa o toj operaciji, otišao na operaciju, lijepo prošao i što kaže, nije se uplašio. Izvolite. Meni zanima da li koji radoznalost ima od uzokratnosti i da li svaka radoznalost takva, da li ima dobra radoznalost. Zbog toga što, mislim, da taj čovjek reši u tom trenutku da čita to. On je možda iz tu nekog, možda i želje da otkrije taj krajnji rezultat, da on bude u toj tački tamo, možda bez neke vere u dobar rezultat, jer bi krenuo da radi. E sad, mene zanima, da se posebno pite, da li ta svaka radoznalost je takva, ili ima radoznalosti, zašto je on uzeo te sve knjige i zašto je on pročito, zašto se da. Pa kaže Sveto pismo, znanje nadima, a ljubav izgrađa. Što više se tako punimo svetskim znanjima, a tu možemo da se punimo onda i strahom. Dobra radoznalost je da upoznamo
gospoda, svete oce i malo i molitvo. I ono što nas, što nam daje smirenje. A loše radoznost da sad mi, iako nismo, mislim, crkva kaže da ne čitamo eretičke knjige, a mnogi iz radoznalosti pa počne čitati, a posle imaju problem. To može da čita neko koga je crkva odredila da bi znao kako da se, znači, da izobliči, tako da, ali ne može svako. A i u nauci ima puno laži, mislim, nažalost, tu su sad se moralne norme promenile i sve što se dešava. Jer nisu govorili da je dete, da nije živo do trećeg meseca, to su lekari govorili, pa su naše, što kaže, mnoge majke otišle na abortuse, misleći da to nije ništa strašno, da ništa loše ne rade. A to je čista laž. Znači, a Evanđelje piše o tome, znači, i tamo kaže da kad je otišla prestao govorice kod Jeli Savete, koja je bila već 6 meseci trudna sa Jovanom, onda je, a gospod je bio stan možda 2-3 dana u utrovi prestao govorice, Jovan je uzigravanje i pozdravio svoga gospoda. Znači, mnoge informacije su pogrešne, a i zato kaže gospod u Svetom pismu, idite na dubinu. Oni su lovili u pličaku, ništa nisu lovili. Pličak to je svetska nauka. A dubina je mrtva. Primer svoje života, znači, da sam bila mlada i imala dvoje, mislim, imam i sad, znači, bili bebe, živjela sam u blažnom stanu, to je bilo, ja sam se uplašila da će deca dobiti bolesti, astmu, to je bilo nešto iznenađeno. I meni je majka moja, koja nije lekar, nije, ona je rekla, ljudi su nekad živali u zemunicama, nemoj da se plašiš. Samo ti usmeri ljubav prema mužu, decu, da. I moja deca kinula nisu, jednostavno su porasli u tom plašnom zemunicu. Eto, slava Bogu. Vera vaša spasla vas. Evo, brate. Ja sam imao posle 30 operacija. Sada interesuje da dobijete kako to se čuvati. Znači, dobijete hrabrost, iskrenost, kako se čuvati to da zadržite kad izađete iz bolnice. Evo, znači, lekari ništa nije pomogli, pomogli nije da molitvu najobičnije. Pa je to odgovor. Pa treba da ostanemo u molitvi i kad nam je dobro. Mi smo Srbi navikli kad nam je dobro da zaboravimo na gospodine molitve. Znači, treba da ostanemo u molitvi, da se trudimo da ne grešimo. Čim grešimo, onda smo otvoreni za napade zlih duhova. Pa ovako ili onako. Znači, isto tako ako se dugo ne pričestimo. Znači, mnogi ljudi mi dođe na ispovest i kaže, ja imam strašne probleme, ovakve, onakve, onakve. Pitan, kad se pričestim? Kaže, nikad. Pa moraš tako biti. Ako se nisi nikad. Znači, moramo danas, ne može današnji čovjek, nismo kao mobilni telefon, ako ga uključimo jednom godišnje u struju, koliko će da radi? Neće mnogo da radi. Tako i mi, ne možemo mnogo da se borimo sa zlom. Znači, kad smo sa gospodom i kad je gospod sa nama, onda, što kaže, sve te zlice beže od nas. Ovako će da se druže, pa da šapuću, da i uvek da nas odvedu u pogrešno vreme na pogrešno mesto. Izvolite. Aha. Opet je najbolja molitva. Dobra molitva ova iz Flavijana koju je već više hiljada ljudi primenilo i jako ima veliki uspeh. Znači, da se molimo onda da Bog oprosti ih nama i toj osobi sve što smo jedni prema drugima sagrešili. Jer i mi kad osuđujemo, grešimo. Znači, molimo se
Gospod, oprosti meni grešno sve što sam grešila prema toj osobi, jer možda smo nešto zgrešili i da sami ne znamo, i oprosti njoj sve što je sagrešila prema meni. I onda, tako pet puta ujutru, pet puta uveče i u sredini dana. I sa pet poklona, tako je, ovaj. Tako su se dve bakice pomirile, posle, ne znam, stogodišnje svađe. Ne, ne, mi se sami molimo u kući, tako. Sami se molimo, a onda, posle nekog vremena, vidjet ćete razliku. Znači, u vašem, jer mi smo kao princip akcije i reakcije. Kad u našem srcu se uspostavi mir, onda i u drugoj osobi se isto uspostavlja mir. Znači, jer ona prestaje da ima potrebu da zlo misli o nama. A naša zla pomisao u njoj isto proizvodi zlu pomisao. I nije sve, nije, ne radi na svako nama nešto magije. To je isto jedan izgovor veliki. Znači, rekao, mi tako predstavljamo, ako neko radi magije, da smo mi savršeni, dobri i predivni, ali eto, neko radi magije, pa smo mi sad upali u... Međutim, kako kaže tamo, Gospod nije ni u svinje pustio demone, znači, ne mogu ni u svinje da uđu bez njegovog dopuštenja. Znači, ako je dopušteno da se stvarno uradi magija, znači da smo je zaslužili, odnosno, to je jedini put, to tvrdoglavi koji neće da idu u crkvu, nikako oni jedino tako i dođu u crkvu. Oni se uradi magija, onda probaju tamo, probaju vamo, ne ide, na kraju mora da dođu u crkvu da bi se to razrešilo. Evo, brate. Da li zbog toga, zbog te prijeđenja da budemo jedinični gospodom, da li je bitno, bitno kakav odnos imamo prema poslu? Dobro razumijem starca da je jako malo smo se godinama, što često smo u situaciji da smo na radnim mestima. Konkretno meni nije dao nikada blagoslov da čitam jednu pogodnu literaturu na radnom mestu, s obrazloženjem da to ne bi bilo u redu, jer mi moramo posao raditi kao da ga Gospod radi. Znači, moramo srce svoje posvetiti Gospodu kroz taj posao, jer obraćati pažnju, ko nam izdaje radne zadatke, da li neko oko nas radi, da li ne radi, da li ima veću platu od nas ili ne. Na taj način smučimo iskrenosti ka poslu, znači ka Gospodu, a onda kasnije kroz molitvu i tome iskrenosti jedni prema drugima i prema Gospodu. Yes. To je logična stvar, kakve taj odnos prema poslu. Moramo zgarati na obraćati pažnju kolika je čija plaća. Znači, radimo Gospodu, to se radi. Pa, sve je to tačno i, i kako je starac govorio po Svetom pismu, jer tamo kaže, uči nas apostol Pavle, kaže, radite i za gospodare, ne samo zato što ste robovi, nego radite sve kao za gospodare. Zaista, a tako i Sveti Serafim nas uči u onom pitanju šta je cilj hrišćanskog života, onda da za dobijanje blagodati Bože. Pravo da se najlakše zadobija molitvom, jer nam je ona pristupačna svakom mjestu, ali se zadobija i svakim poslom koji tako radimo. Znači, radimo kao za Gospoda, bez obzira kakav je naš, da li je, što kaže, gazda ovakav ili onakav, da li ima zmiju u džepu i kako nas plaća i tako dalje. Ima drugi primjer, baš oca Tadeja, kad jedna sestra došla i tražila mu blagoslov da promeni posao. Pa je, on je rekao, zašto? Ne kaže, pa svi tamo pričaju ovako, onako, govaraju se, ne znam, ja navela puno tih negativnih stvari. A on kaže, a što ti ratuješ sa njima? A kaže, ne ratujem ja, oni to sad, a kaže, ti ratuješ mislima. Čim tako razmišljaš, čim negativno razmišljamo bilo ko, mi smo u ratu. To je ta zla energija koju mi širimo onda oko sebe. I onda nikome nije dobro, ni njima, ni nama. I onda ona se posle promenila, ostala je na tom mestu, počela se moliti za sve, kako predlaže ova sveta starica Teosemna, kaže, kad se posvađaju dve sestre, ova kaže, ovoj sestri, kaže, ti kaže, molitvama sestre moje, Gospode, pomeni mene grešno. Eto, čim se tako pomolimo, odmah se mir useljava u obe sestre. I ovo molitvom da Bog oprosti i njima i nam. A naravno, znači ako skuvamo kafu kao za Gospoda ili napravimo ručak takav za dete ili za muža, mi ćemo dobiti blagodat Božju. Znam, na Svetoj Gori mnogi su, što kažu, u kuhinji
rade i ne idu na liturgiju, a se mole sve vreme. I onda nekada mi vidimo da su oni dobili više nego mi na liturgiji. Znači, Gospod će da daje. Znači, ako sve to radimo u slavu Božiju, onda on nam daje blagodat i radost. I to treba da primenimo. Znači, ako samo uzmemo, recimo, kući da mesimo hleb. Hleb je Hristos, simbolično. I ako zapalimo sveće i pomolimo se Bogu i tako mesimo hleb i pevamo dostojno, nešto tako. Tako sam ja upoznao oca Stefana kod oca Tadeja. Kad sam došao, jedan pod on je mesio prostor i pevao i svetlao, mislim, nam je to tako bilo, bio pun blagodati Duha Sveta. Eto, to da radimo i nemoj se, i kad pečemo taj hleb, to je kao tamjan da se razliva po našoj kući. A ovaj hleb što jedemo ima kosu od kineze i ne znam ja šta sve ima unutra, da bi bio baršunast, ne znam ni šta jedemo. Napravite hleb i bit ćete zdravi. Vratiti se što evo. Imam jedno pitanje na ovo, ako ne sporedimo naše grehove, to jest ako ne dobijemo razrešenja za te grehove, da li oni ostaju već? To jest, ako ostaju, ako ne vjerovatnije ostaju, to će nas u stvari isprečiti da budemo sa Bogom, jer će oni u stvari biti ta naša prepreka. Pa šta da kažem, ja sam prvih 6 godina išao u crkvu i nisam znao da postoji ispovest. Jer niko nije ispovedao. I onda smo se mi nešto dovijali, tako pred ikonama smo pričali nešto što nas muči i tako. Jednom se desilo da su služila 2 sveštenika i jedan izašao i tako smo počeli da se ispovedao. Zavisi od našeg pokajanja. I neće nas Gospod pitati na strašnom sudu, da li smo išli na bdenija i koliko smo molitava pročitali, ali će nas pitati koliko smo ga voljeli i da li smo nešto usvojili od njegovih osobina, da li smo bar negde prokušali da ličimo na njega. Evo sad sam imao priliku da ispovedim jednog seljaka koji nije mnogo dolazi u crkvu, ali je ceo život proveo u trudu, u velikom trudu. I ishranio celu porodicu i ima već čukun, unuke i tako dalje. Ali kad je došao vakat, otkazali smo ubrzi, on je sam potpisao da izađe iz bolnice i da ode kuće. I tražio je da dođem, ja da mu pročitam molitvu. I ja sam došao i on se ispovedio, u 2 rečenice se ispovedio, ali ja sam osjetio da mu je stvarno Gospod sve oprostio. Znači, nije on išao trčao da se ispovedi tako, ali zbog dobrote njegove, zbog truda njegove, Gospod je tačao ono za što se mi molimo u liturgiji, da bude hrišćanski kraj. To on je tačao, Gospod mu je takav kraj i priredio i dopustio. Izvolite. Koji je strah od đavola, a koji je strah prirode? Jedno pitanje. A drugo pitanje, koliko televizor unosi strah u porodicu, na primjer, košarkaška utakmica, ostalo 5 sekundi, i ona je da košta. I ovo je ugodno posle pitanje. Da. Pa eto, što kaže, hleba i igara i svega toga, i sad mi se tu bojimo da li će da pobedi ova ili ona i tako dalje. A da li je to sve nama stvarno potrebno? I nije. Koji je prirodni strah? Pa dobro, prirodni strah, ono što se uči uslovnim refleksima, znaš, kad staviš ruku na vatru, jel, pa se ispečeš, malo dete, ono sledeći put će da beže od vatre. Ili ako stavimo prst u šteker, pa nas udari struje, tako da je. A sad, strah od đavola, znači, mnoga deca imaju taj, što sam rekao, strah, i ono što se govori što ih vode, da im stavljaju salivo iz trave, i tako da. I kad se nešto čovjeku desi, međutim,
tamo gde su rađene magije, ljudi osjećaju jako velike strahove. Znači, prisustvo demona izaziva isto strah. Iz neznanja naši ljudi svašta rade. Znači, odu i donesu nekakve zapise ili ne znam, od tih vraća negatora neke amajlije, pa stave to u kuću. To su kao antene za privlačenje zlih duhova. I onda nema mira u tim kućama. Zato treba svako da proveri da li je kuća osvećena gde se živi. Znači, treba uvek zvati svog sveštenika i osvetiti kuću tamo gde živimo. Jer mnogi ljudi ne znaju. Misle da je osvećenje kuće ono što dođe sveštenik i sveti vodicu. To nije osvećenje kuće, to je svećenje vodice. Kuća se osvećuje sasvim na drugi način kad se krstovi stave na svaki zid u svim prostorijama. I još je dobro da se osveti temelji kuće. A kod nas se to vrlo retko radi, pogotovo temelji kuća se nisu osvećivali jedan dug period vremena. A temelj kad se osveti, onda se neutrališe, ako je tu dole, ako je to bilo tursko groblje, ne znam ja šta, gde se skupljaju zle sile ili tako nešto, onda se neutrališe tim osvećenjem. Posle cela kuća se osveti i ima jedan mir. Ako čovjek pobožno živi, znači tamo molitva kaže, za onaj koji će pobožno živati, imaće zaštitu. A oni koji neće da pobožno živi, dobit će batinu. A šta nam vredi da osvetimo i kuće i temelje, kad upalimo, što kaže, televizor i pustimo neku grozotu, onda uđe legion demona u tu kuću. Tako je, to je televizija. Izvolite. Kad je definicija đavola, da kažete da vidim da govorite o Sotoni, interesuje me njegova definicija. Pa kaže se otac laži, pali anđel. Znači, otpali anđel. Ja nisam učen, ja govorim samo ono, živu crkvu. Nisam čitao mnoge knjige da vam kažem neku definiciju. Evo otac, možda će bolje da kaže. Ok. Definicija đavola. Šta bi to bilo? Đavola, pa čuli ste šta je Gospod rekao u Svetom pismu. Čuli ste? Ono što je Gospod Isus Hristos rekao, to je. Đavo je znači protivnik Boži. Đavo je, kako kaže Gospod Isus Hristos, krvnik ljudski od početka. Đavo je laža i otac laži. Znači, đavolska dela i đavolski uticaj među ljudima najlakše prepoznajemo upravo u mislima, rečima, posebno delima nasilja, jer je svako nasilje od đavola, i onda naravno u laži i u prevari. I upravo kroz istoriju sveta najveći zlikovci, zločinci, sve one bezbožne, bogobožne ideologije, uračunajući pute u prvom redu one koje karakterišu naš vek u kome živimo i koji smo proživili u prošlom veku, to su ideologije nacizma i komunizma. I kad pogledate čime su oni upravo služili, videli ste da su neprekidno vršili nasilje i da su neprekidno lagali i obmanjivali. I upravo to svoje dvostruko delovanje su sa majstorskom đavolskom veštinom primenjivali. Nekad bi koristili se samo lažu i prevarom kad ne mogu da primenu nasilje, a čim bi se pružila prilika da primenu nasilje, oni su to sa velikom predanošću i revnošću činili. I zato su
nažalost, u prošlom 20. veku prolili more ljudske krvi. Po nekoj knjizi koja je izašla u Francuskoj, neko je vršio obračun tvrdeći da je bar približno tačan, da su komunisti u toku 20. veka usmrtili oko 100 miliona ljudi. To je na ovako širen istorijskom socijalnom planu. A kad smo upitali mi, ljudi, pojedinci, onda takođe ne smemo smetiti s uma da zle sile, da đavo neprekidno nastoji da deluje na nas. I to deluje posebno na nas onda kada mi nastojimo da se približimo Bogu i da se iskreno pokajemo. Pa zato, braćo i sestre, možemo slobodno reći da svi imamo jedno jedinstveno iskustvo kako nastane post, povećavaju se naša iskušenja. Jeste li to primetili? Šta to znači? To znači, post je vreme, prvenstveno vreme pokajanja, očišćenja od greha, približavanje Gospodu, vršenje zakona Božije. I upravo u toj našoj nameri, u tom našem naporu, zle sile hoće posebno da nas u tome spreče i onemoguće. Zato đavola se ne treba plašiti, ali uvek treba biti na oprezu. I uvek imati u vidu da je on tu negde blizu i da nas neće ostaviti na miru, ali ne bojmo se, Gospod nam je ostavio sredstva i način da ga pobedimo. Molitvom, krsnim znakom, svetim i životvornim tajnama, osobito svetim tajnama ispovedi i pričesti. Ima naših ljudi dovoljno, nažalost, nepoučeni, pa imaju običaj da kažu: ja verujem u Boga, ali kao, đavola ne verujem, šta je to đavo, ko je to đavo, jeli? A upravo smatra se, i dukonosni ljudi nas upravo tome juče, da je jedna od najvećih obmana đavolski da sebe proglasi nepostojećim i da tako lakše deluje. Još po čemu možemo, braćo i sestre, prepoznati đavolsko lukavstvo? Osobito kada mi ljudi grešimo, pa počnemo da tražimo izgovor i opravdanje za svoj greh. I upravdamo. Đavo je veliki majstor, upravo velemajstor, da nam sugeriše i da nam došaptava najrazličitije izgovore i opravdanja zašto mi smo grešili i zašto grešimo. Jedno od tih njegovih lukavstava je, svi to znamo, kad nešto učinimo što nije dobro, obično kažemo sami sebi pa i drugima, pa to čini i sav svet. Pa kako čudo ako smo mi to učinili. A upravo to je ta đavolska zamka, njegovo lukavstvo, da naš greh, naše zlo proglasi nešto što je sasvim obično, prirodno, neminovno,
i što u tome nema ničeg osobitog. Znači, lažni izgovor, lažno opravdanje, eto, braću moje sestre, i to je jedna od onih velikih opasnosti i velikih lukavstava đavolskih koji nas pokušava smetnuti sa puta Božjeg i spasonosnog. O demonima, o đavolima napisane su knjige, dukonosni sveti ljudi su o tome mnogo pisali i govorili, a evo ja sam počeo od reči samog Gospoda i spasa našeg Isusa Hrista i uz jedan mali podsjetnik, pa evo i vi izvolite, ako hoćete da o ovoj temi još malo porazgovaramo ili da vi sami nešto kažete u vezi ovoga iskustva. A još na pitanje, je li đavo, satana, nečastivi, nepomjanih, različni su se, je li on imenuje, a jedno od njegovih, tako da kažemo, karakteristika je i klevetnik i opadač. Tako da imamo i to u vidu, čovjek koji se bavi klevetanjem, to znači lažnim optužbama na svoga bližnjega, bavi se pravim, pravcatim đavolskim poslom. Eto, utoliko, braću i sestre, malo pouke, pa eto, nadam se, ako ništa drugo, nada se da sam ovo što sam želio da vam kažem bilo jasno i vama razumljivo. Jasno. Eto, izvolite. Hvala. Evo, samo da dodam za na ovo, ima ono evanđelje kad Gospod kaže uzmite jaram moj na sebe, jer jaram je moj blag. Ja sam krotak srcem. Znači, Gospod nas poziva da uzimamo jaram smireno. A mi se stalno spotičemo jer smo u jaramu samoopravdanja. A kad je čovjek u jaramu samoopravdanja, onda, što kaže Gospod, odstupa od nas, đavo nas napada i ljudi nas napada. I mi stalno se spotičemo o to. A ovdje kaže ovaj starac sad, kako ćemo znati da li živimo po Božoj volji ili ne? Evo kako, ako tuguješ zbog bilo čega, znači da se nisi potpuno predao volji Božoj. Iako spolja gledano izgleda kao da jesi. Ko živi po volji Božoj, taj se ni za što ne brine. Kad mu je nešto potrebno, on moli Boga za to. Ako ne dobije što traži, ostaje spokojan kao da je i primio. Duša koja se predala volji Božoj ničega se ne boji, ni pretnji, ni razbojnika, ničega, i za sve što je snađe govori, tako je Bog hteo. Ako je bolest u pitanju, misli bolest mi je od neke koristi, inače mi je Bog ne bi poslao. Tako se čuva mir u duši i telu. I odgovor za onog brata što ima puno dece, ovaj, i što možda sad živi u nemaštini, ali kad god smo u naivici egzistencije i u nemaštini i tako dalje, tad je molitva najjača i najbolja. Možda oni imaju molitvu kakvu mi nemamo. Samo sam dolazim na to posmičeno pitanje. Kako onda možemo lakše da se prepustimo voli Božijem, tom Božijem promisku? A da se ne plašimo? Pa evo, baš je ovdje dat odgovor. Znači, ako sve smatramo, znači da je ili Božja volja ili Božje dopuštenje, i ako bilo šta i što tražimo od Gospoda, tražimo uvijek uslovno, kažemo, ako je volja tvoja, Gospode, daj nam to, ako nije, ne daj. Znači, a mi obično ipak vičemo Oče naš koji se nebesima, da se sveti ime tvoje, da dođe carstvo, da bude volja tvoja, i kad izađemo iz crkve kažemo da bude volja moja. I onda polako upadamo u naše probleme. Jer smo samovoljni, jako smo naučili da budemo samovoljni. Veliki mi je problem, puno ljudi sam, što kaže, ispovedio i ovdje i u Rusiji, zato što se duhovnom putu ne pristupa uopšte ozbiljno. Znači, onaj čovjek koji nema stvarno svoju knjižicu, jednu svešćicu u kojoj će da beleži ono što se kaže,
jer baš na ispovesti, to je sveta tajna, Duh Sveti govori. Znači, ako mi ne obratimo pažnju i zaboravimo šta nam je rečeno, mi smo u neposlušanju. I onda nam se opet zlo dešava. Tako da, i onda kroz jedne iste stvari prolazimo mnogo puta i vrlo slabo napredu. Ona deca koja su se potrudila da stvarno čuju svaku reč da ispune, ona jako brzo napreda. Čak i da mi pogrešimo, Gospod, što kaže, po poslušanju njih uzvodi na duhovnom putu. Znači, treba da pristupimo tome. Svaki posao kad radimo imamo plan, pa vidimo gde smo došli, pa šta nismo uradili, pa se vratimo, pa popravimo. Ali mi u duhovnom putu prepuštamo se bude šta bude. Ako se prepuštamo da bude šta bude, onda Satana radi svoj posao, što kaže, on nam ne da da krenemo nigde. Napravimo jedan korak napred i dva nazad. I samo tako. Pa će biti da je sutra put. Zona? Ako nemate duh, ko će biti sutra? A sad se nam vrde pita, mogu odstojiti normalno, ali se moramo ključiti za naša spasa. A me interesuje samo da li svi ljudi koji podre sve poslove, sve ljubezak i sve po Božijem zakonu, kako se mogu ključitivati svake nedelje, jer ljudi me često pitaju otkud se ljudi mogu tako stalno pričaštivati, a ja ne znam pravi odgovor. Ne prema to priča. Ima odgovor da Blaženo Počević Patrija Pavle u onoj knjizi Neka pitanja naše vere. Jako je lepo objasnio to pitanje i rekao je da je dobro što češće, ali ne bez pripreme, ne bez blagoslova i ne bez rasuđivanja. Znači, naš patrijarh, njegova svetost patrijarh Jedinine, je prošle godine blagoslovio ko poste sve postove, znači i sredo i petak i sva četiri posta, da može se pričasti kad god je liturgija bez posebnog posta za pričast. E sad, neke duše su stasale, neke nisu. Bolje ogledati se kod vašeg sveštenika, znači neko ko prati vašu dušu, on će vidjeti kolika je učestalost za pričešće vama, što kaže, dobra, jer ako se malo pričešćemo, imat ćemo iskušenje. Ako se mnogo, previše pričešćemo za naše uslove, koliko smo se očistili, opet ćemo imati iskušenje. Prema to neko to treba da prati i da vam blagoslovi. I to se iskustvom, što kaže, postiže. Ako mi, znači, postimo sve postove, ima 220 dana postih u godini, i ako hoćemo još 7 puta se pričestimo, ili 20 puta po 7 dana, kad bi postili, kao što je to pisao, znači ne bi ostali jedan mrsan dan. A nije to tako Gospod zamislio. I ne može to tako svako. Znači, ne može svako, ne može rudar da posti na vodi, i da radi u rudniku. Znači, postoji rasuđivanje crkva, vrlo poštuje te stvari i te razlike, i bolesnike, i trudnice, i razne slučajeve u svemu tome, ali najbolje da vas neko prati i da na tom putu pomlade. I Blaženo Počević Patrijarh ima ljude koji pričašćivo 4 puta nedeljno, a neke pričašćivo jednom mesečno, a neke i ređe. Postoji rasuđivanje u tome. Veza za neki korak. Postoje one dva velika strah od višine i strah od... Aha, misliš da konkretno. Strah od zatvoreno, recimo, prostor. Ima neki grek veza za te korak? Najvjerovatnije da ima. Ja imam iskustvo od gordosti. Čovjek gordo, ali se boji svega i svačega. Ja poznam ljude koji su u svim kritičnim situacijama bili hrabri, ali su se pod me uhvatili nekih strahova, upravo ne mogu ići u kuću. Da, to je znak depresije, teške depresije, kad se čovjek uplaši da izađe iz kuće. Onda znači da je već porobljen od loših misli. Ja sam bio u takvim stanjima i tačno znam kako to ide. Znači, đavo te sugeriše ti. To počinje recimo od toga da ako staneš na liniju da neće da ti se ostvari neka
tamo želja, nećeš biti postići neki uspjeh, preko sujevenja. Pa ako ovo, pa ako ono, pa tako ti sugeriše ako ti pristaneš, ili ako pristaneš tamo da razmišljaće nešto biti loše, na kraju te ubedi da nema potrebe ništa ni da radiš, ništa ni da pokušavaš, jer neće uspjeti. Kakav se čovjek veze za stolicu i bulju jednu tačku. Dakle, i on ga ubedi da ništa ne vredi da se radi. Znači, a popijemo celu našu energiju, on popije tako što mi stalno te jedne iste misli protivno po glavi. I to je duhovna stvar, znači, da ne mogu te tablete da izleče. Sad daju neke tablete za depresiju koje kao proizvode lažno raspoloženje. Još gore, znači, čovjek se još gore zbunjuje. Šta će nam lažno, to je kao narkotik. Ali opet nekima može to da pomogne ko ne može, što kaže, ko ne može, sa kim ne može duhovno se radi, možda će ga to podići na neki nivo da može onda da se moli tom izbori. Zato su rekli mnogi sveti oci, važnije je straženje od postoji molitva. Straženje nad mislim. Sujeta, gordost i taština, u čemu se razlikuju? Sve to jedna ista gordost, samo se različito ispoljava. Znači, gordost je greh koji nas odseca potpuno od Gospoda. Znači, kao svi drugi nas pomalo, što kaže, udaljavaju ili više, ali gordost nas potpuno odseca. Sad sujeta se ispoljava tako što kad neko hvali nekog drugog u našem prisustvu, nama pozli. Znači, mi ne možemo to da podnesemo. Zato što ne hvali nas. To je ispoljavanje jedne te iste. A kako su, u stvari, preveli taštinu kao ništavnost? Imali broj četiri, još neko možda pita. Evo sestra tamo, u zadnjem redu se javila. Aj, ustani se i malo glasnije. Ne, sestra, pre tebe se javila. Da. Pa evo sveti oci su predlagali kao kad ti hoćeš uveče večernje molitve da pročitaš i vata te odmah duh nemoći i da ćeš da zaspiš. Leze tako, kaže, obučeno na krevet 5 minuta i probaj da ostavaš 5 minuta, onda ustani i pomoli se i vidjet ćeš da ćeš imati snage za celo večernju molitvu. Ili samo počne da se moliš i vidjet ćeš to da ode. Mi ga otrebamo, znači, molitvu. Naravno, on kao otac laži i kao protivnik Božji, on se protivi svakom dobrom delu. Znači, svemu što mi radimo, đavo se protivi, pa onda i nikada ne dolazi s iste strane, nego uvek pravi luk. Zato se zove lukavi. Znači, ako mi čekamo sa one strane gde smo naučili odbranu, on će doći sa neke druge strane. Znači, kad ti hoćeš da radiš dobro delo, on će da ti predloži drugo neko delo. Kao na izgled isto dobro delo. A to je samo da ne bi radila to delo. Pa ćeš da gradiš to drugo, da ti predloži treće. Pa ćeš, ako se čovjek tako uhvati, započne 3-4 stvari i opet nijedno završi. I onda samo smeje. Znači, molitva. A molitva je, znači, reč, samo Gospodnje ime. Ime Gospodnje, znači ime je Gospodnje to koje tera demone, ili prestate Bogorodice. A pokušajte, znači ovo što je rekla Matita 8, 3 puta Gospode Isuse Hriste, samo to. A dobro, ono deluje, ali ti ćeš ojačati, što kaže, zavapimo iz sveg srca. Ili naučimo tropare naše slave, naučimo tropar brzo pomoćnica. Naučimo, čim mi tropar kažemo, odmah je presvetaj sa nama, ili taj svetica koga prizivamo, on je odmah tu. Znači, idemo u boj. Ujutro kad se mi pomolimo, samo sa malim pravilom Svetog Serafima, krećemo mi tamo i čeka nas tamo vojska neprijateljska, ali iza nas je cela nebeska. Znači, sretite se koga imate iza vas. Ne idemo da izgubimo rat, nego da pobedimo. Ja sam nešto htjela da se vas pitam, ne znam sad, kad ostavamo
isprate informacije koje dobijemo preko medija, konkretno sad recimo preko društvenih mreža, često se emituje se zapravo od jednog astrologa, verovatno imena predikcija za 2015. Da, vezano za to, ono što me zanima jeste da li je, da li je slušanje, recimo, emitovanje toga astrologa, što je poslušati to i stvari, znam da je astrologija ukoliko, znači, trpi da je opet vratije djelo i da ne treba ići kod astrologa i to, ali ja se Dobro, evo, shvatio sam pitanje, evo, odgovor, posljednji zvijezdari koje crkva, što kaže, priznaje i pominje, to su bili magi. Oni su se bavili zvijezdama, kad su upoznali gospoda, oni su postali hrišćani. A evo vam primjer, znači, imali smo jednu devojku koja mnogo patila, mnogo je bila napadnuta od đavola. Njeni roditelji nisu shvatali pravilno ni jedno ni drugo, pa se vodi malo na ostrog, pa posle ostroga kod neke vraćali kadre, pa tako. I onda ona je pokušala samoubistvo. I došli su po mene u pomoć da dođu da reči tog molitva, jer nisu znali šta će s njom. Ja sam pročitao Kipljenu molitvu, ona se potpuno oporavila i vratila se na fakultet i bila tamo više meseci i učila. I onda je upavila televizor i videla jednu tu vraćanu i vratila se u prethodno stanje. Večeras je baš razgovor bio plodonosan. Puno pitanja. Izvolite, ako još imamo malo vremena. Imamo još malo vremena, izvolite. Znači, da li onda euforija u to stanje demonska rabota, pošto brzo i lako dođe, a tako brzo i lako odre. Pošto ste spominjali to da sve te demonske stvari, a ljudi se mogu raditi kada dođe neka euforija, neki kratak trajni stvari. Prvo zapravo, pa kako je to gledano? Pa jeste, gospodnja radost, radost od Duha Svetoga, ona je postojana i nije nikada euforična. Znači, ako je euforija, onda smo se lažno obradovali i tako će to i brzo i da splasti. Govorite mu oče, ne traša advokati, sudije, boluju po 9 godina da mogu da umru. Nije baš tako, izgubio srca da umru. Zašto advokati i sudije boluju po 9 godina ne umru? Ko? Advokati i sudije. Advokati i sudije? Ima takvih slučaja da lokalne vraćare u selu isto ne mogu da ispusti dušu dok me pozovu celo selo i kaže se ima šta se kome radi. Ako smo puni greha, znači bez ispovesti čovjek ne može ni dušu da ispustiš. Nemojte na advokate i sudije. Ima još kandidata. Šta će reći toliki studenti pravnog fakulteta? Evo, sestra. To je jedan od najbrojnijih naših fakulteta. Svako zanimanje časno i dobro koje se časno i dobro vrši. Tako, nema frontalnih odgovornosti. Izvolite. Ja imam dilemu vezano za strah. Malo pre ste oče rekli da je jedini dobar strah, strah Boži, a da su svi ostali strahovi loši da dolaze od đavola. Pritom, isto tako, ukoliko Gospod dozvoli nešto loše, to je po njegovom dopuštenju. E sad, moja dilema, ja sam recimo mnogi gluposti mogla da napravim bolje ove koje sam napravila, da se nisam plašila. Znači, taj strah me je u nekom ruku spasio. Da li mi strah neki možemo da posmatramo i kao prosto neki blagoslov Gospoda, tipa ako me strah da uđem u brak sa nekim, možda bi ja imala katastrofu od braka, pa me na taj način Gospod spašava. Ako je to tako, na koji način onda mi ljudi da prepoznamo koji je strah od đavola, a koji je taj spasonosni? Ako me razumete šta se ja da kažem. Da, razumeo sam. Pa Gospod kaže, pozveće slugu svoga Nabukodonosora, a Nabukodonosor bio bezbožnik. Ali ga je Gospod poslao da uradi jedan posao na kazni, zato što narod koji nije živo po Božjoj volji.
Naravno da može i to da se desi, da nas gospod što kaže nekad otvrda glavi uplaši i tako dalje, da ne bi upali neku situaciju. Ali da kažem, ja bi to podveo opet pod neki strah možda. Znači možda na šanđe, ono da šatne, da ne treba tamo da idemo, tako da je jedno mi nevamenje. Kad smo u nebiru, onda mi obično ne črpa anđela. Znači onda nas ovih drugih nagovore na nešto što ne treba i tako da je. Kad smo u miru ili u molitvi, zato molitva je ta kroz koju ćemo mi dobiti odgovor, ovako ili onako. Znači, ako imamo sveštenika ili nekoga da pitamo, treba da pitamo, da se ne stidimo, pitajte vaše sveštenike. Sve što vas je, što vam je problem i tako dalje, ima dobri pastira svuda i dobit ćete odgovor. Bilo kog sveštenika, kada ga pitate, Gospod će kroz njega da vam odgovori. Ne mora vas i da to ćemo odmah kod oca Jojla i da ga pitamo da li se sipa sića u zimnicu ili nešto drugo. Braćo i sestre, ja sam vam malo pre nešto govorio o đavolskim prevarama. Želim da napomenem još jednu veliku prevaru đavolsku, a naime, đavo želi da što dalje odgodimo pokajanje. Naime, na pitanje svakome od nas, želiš li ti, brate, konačno da se pokaješ, da ispraviš život? Jednoglasan odgovor, želimo. A kada? E, malo posle. Jer vidite, braći i sestre, šta znači to pokajanje? Pa to nije pokajanje u tome kao kupio sam ove cipele, pokajao sam se, mogao skupiti neke druge, lepše, jeftinije. Pa nije to pokajanje u našem hrišćanskom pravoslavnom smislu, promjena života, odricanje od greha, napuštanje greha. A svi mi znamo koje grehe nosim na duši, koji je naš najveći greh, to mi svi znamo. Pa zna, verovatno, i naš ispovednik, jel? E, znači, u tom smislu je neophodno i potrebno pokajanje. A onda đavo došaptava, da, ti ćeš se pokajati, bez brige. Samo ne sad, kasnije, još malo da grešiš, jel? Pa ćeš kasnije. Pa kasnije, još kasnije. Pa još kasnije, pa ne daj može... Možemo dočekati kraj života, a da do tog pokajanja ne dođe. A ja predlažem, braće i sestre, evo nama ovde večeras okupljeni, pošto je sad vreme Božićnog posta, a upravo to je vreme kada nas Sveta Crkva poziva na pokajanje, da ne odgađamo to pokajanje za posle i da kažemo zlim ducima, ne dolazi obzir, mi ćemo kao pravoslavni ljudi upravo sad uz ovaj božićni post da se iskreno pokajemo, a ne posle, nego sad. Eto, to je moj predlog za završnicu ovog tako lepog i sadržajnog večera, za čiju najveću zaslugu ima, naravno, otac Serafim. Protušamo jedna rečenica za otac Serafim. Počeli su muzičari mnogo da me svojate. Pa sam mislio da možda večeras bude samo duhovno meče, ali evo, baš u smislu ove naše diskusije. Večeras pesma koju su napisale velike knjegine Olga Nikolajevna i Tatjana Nikolajevna, princeze i ćerke cara Nikolaja Romanova, pred njihovo stradanje. Pošli nam, Gospodi, trpljenija godino bujnih mračnih dnej, snosit narodno je gonjenje i bitki naših palačenja.
može praviti. Zlodejstva bližnjega prošća i krest je želi i krvavi. S tvojej ukrotosti ustrećat i v njim ja težnjega vonjenija. Kogda ograbjat nas vragi, tebe pozori oni ženija. Hristo spasitelj ta magi, Vladika mira, Bog se njeba, blagoslovi molitvoj nas i daj pokoj duše smireno, ne vidosi mi smrtni čas. I u predverija magili, dok ni usta tvojih rabo, nečelovječanski je silni, molit će kratko za vragov. I u predverija magili, dođi usta tvojih rabov. Nečelovječanski je silni, molit će kratko za vragov. Jedno ćemo otpravati večeras, to su pesme koje nisu izvođene i nisu još ni na jednom CD-u, ali će uskoro biti. Pesma o ocu Luki Aničiću. Koji je bio iguman Dajbana. Veseli se nebeska Srbija, novi miser otpoče da sija. Simeona, radu
tvoje se cela vasiona, i zato se pesma Simeona. Ava Luka od pročega kleči, Božja ljubav i Božja reči, odočešće još više se širi, blagouha na sve strane miri. Odočešće još više se širi, blagouha na sve strane miri. I da sad se događaše čuda, to hađije pronošako svuda, Božje mesto, Božje otkrovenje, nekom zdravlje, nekom oboženje. Božje mesto, Božje otkrovenje, nekom zdravlje, nekom oboženje. Ajde, još o patrijarhu Pavlu. Da, smo već najavili. Da. Emisiji Zbor zborila gospoda Hrišćanska imali ste priliku da čujete tonski zapis 321. duhovne tribine u organizaciji Bratstva hrama Svetog Trifuna sa Topčiderskog groblja, koja je održana u opštini Voždovac. Gost predavač bio je protosinđel Serafim, nastojatelj manastira Svete Trojice u Bijelim vodama kod Ljubovije.